U organizaciji Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kraljevo u Raški je krajem prošle i početkom ove godine organizovan tromesečni kurs protiv požarne zaštite. Sva pravna lica kojima je zakonom propisano da imaju radno mesto zaduženo za poslove zaštite od požara, bili su obavezni da svoje zaposlene pošalju na kurs koji dodatno edukuje radnike na koji način sprečiti požare i kako reagovati u slučaju da do požara dođe. Svih 35 polaznika kursa, među kojima i pojedinci iz Novog Pazara i Leposavića, uspešno su savladali grad i položili sve ispite koje je organizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Uverenja o položenom kursu koje izdaje nadležno ministarstvo juče im je uručio predsednik opštine Raška Dragi Šejlić. Smatrao sam svojom obavezom da prisustvujem jednom ovakvom sastanku jer smatram da je ovo mnogo bitan segment našeg društva. Mi smo svedoci svake godine nekih požara koji se događaju ovde u našoj okolini. Pre nekoliko godina je bio požar većih razmera koji je pretio da uništi ne samo ljudska dobra i kuće, nego i ljudske živote. Na našu sreću, zahvaljujući u prvom redu vatrogascima vašoj spremnosti, taj požar je sprečen da bude većih razmera. I kažem, zahvaljujući vašim sposobnostima, vašoj obučenosti, mi ćemo moći da spavamo mirno, da se neki požari ne dogode. Moramo pre svega preventivno da delujemo i ovaj, da kažem, sastanak danas organizovan, prigodan povodom dodele ovih diploma i priznanja da ste vi završili tu obuku, to je upravo znači nešto što vi treba u svojim sredinama da prenesete, da kažem obrazujete, da ne kažem sad savremen izraz, edukujete vašu okolinu, da ti požari se ne dogode. Na ceremoniji upriličenoj povodom dodele uverenja Milutin Vukosavljević, komandant dobrovoljnih vatrogasaca Srbije, istakao je veliku važnost organizovanja ovakvog kursa u Raški, jer je od poslednjeg prošlo čak 20 godina. Edukacijom polaznika sprovodi se stručno osposobljavanje ne samo lica zaduženih za poslove zaštite od požara, već i celih kolektiva, kao i mlađih generacija kroz mnoge kvizove koji će za njih biti organizovani u narednom periodu. Imajući vidu aktivnosti vatrogasaca Srbije, pre svega na preventivi, što reče predsednik opštine, vizove znanja koje organizujemo u Kraljevu. Očekujemo od vas da upravo su prizvodna znanja i program u kuće bez požara u svojim sredinama odazovete i da taj posao radimo koliko možemo. Cilj nam je da s tim programom kuće bez požara uđemo u svaki stan za kuću, da ovo preventivno do požara dođe. Pripadnice lepšeg pola, koje su pohađale i položile kurs protiv požarne zaštite, juče su, pored sertifikata, dobile i unapređenje. Vatrogasci Srbije unapredili učinio oficira vatrogasnih, Dejan Usaković. Izvolite i materijale za kvizove znanja koje očekamo da na Pograška odradimo i program kuće bez požara. Dragana Vuković. Materijal imaš kod Miljana Vuković. Sećam? Jasmir Ubišovac. Hvala. Tumić. Mi smo pričali o tome i na sledećem kviz takmičenju lepo se bude sve. Mislimo da ćemo s ovim kursom koji smo radili zajednički da donesemo bolju zaštitu od požara preventivi kroz kvizove znanja, kroz te programe koje odrađujemo zajedničku vatrogasnu zaštitu Srbije.